Ja sam Sofija, mi snimamo film Zlokovno u režiji Eme Gašić, tu u Guncatima, da. Svaki dan jedemo u Zornića kući, hrana je jako divna, ljudi su takođe jako divni, ljubazni i prijemčivi, imaju divne životinje ovde, time sam ja lično najfasciniranija. Kao i ceo ambijent. Inače, stvarno sam planirala privatno da dođem kad se to završi i da dovedem društvo. Jesam zato što je stvarno divno i svakome bih preporučila ovde da dođe ko želi lepo da jede i da se prijetno osjeća. Ja sam Ramona Plazinić, ja sam producent filma Zlokobno, Akademije umetnosti. Film, kao što smo već, verovatno i Sofija glumica rekla, meša dve radnje, 1941. i 1999. i zapravo govori o sudbini jedne iste porodice, to su različitih generacija ove porodice, za vreme ratova. Bazira se na ženama i o tome kakve traume žene proživljavaju dok su muškarci na bojnom polju. Film će biti pušten u distribuciju krajem novembra i početkom decembra ove godine i nadamo se plasiranju na više festivala i ovim prilikom želi bi da se zahvalimo Zornića kući na svoj podršci koja nam je pružila u realizaciji ovog projekta i zaista smo uživali u usluzi i u ovom ambijentu etno restorana za sve vreme snimanja filma u Barajevu. Eto, ovom prilikom hvala vam još jednom i Draganu i Elvisu i svima iz Zornića kuće koji su pružili pomoć, pošto znamo da nam je kultura trenutno nije baš u zavidnom položaju, tako da se zaista radujemo svima koji nam pomognu pri realizaciji ovakvih projekata. Eto, toliko.